Ja sam veoma zadovoljan, prvo zbog toga što smo svladovanje popunili u prvom upisnom roku, a drugo zato što je tehnička škola jedina škola u okrugu koja je popunila sva mesta. Znači, u tehničkoj školi više ne postoji ni jedno slobodno mesto. I to je posledica jednog dugog, sistematičnog i planiranog rada tehničke škole, opremanja i izbora kadra. Upravo to sam htjela da vas pitam, izbor kadra i opremanje škole je ono što stvara rejting škole. Dakle. Ali vi decu kada završe vašu školu spremate ne samo za fakultete, već im dajete i praktično jedan zanat. Mi učenike spremamo tako da što manje uče na pamet. Mi učenicima razvijamo logiku i dajemo praktično i savremeno znanje koji oni mogu da upotrebe odmah nakon srednje škole, a koji im omogućava da studiraju prvenstveno tehničke fakultete, mada naši učenici studiraju i opšte obrazovne fakultete, studiraju sociologiju, engleski, dramaturgiju, bilo šta. Imaju podršku od opšte obrazovnih nastavnika, koji to mogu da realizuju kroz dodatne nastave, kroz sekcije, kroz pripremnu nastavu, i takmiče se u rangu jezičkih gimnazija i osvajaju prva mesta u Srbiji. Tako da gledamo da pokrijemo sve aspekte, da naš učenik bude svestrano obrazovan, ali sa konkretnim i upotrebljivim znanjem koje pruža egzistenciju. U kraju krajeva škola mora da se isplati. Šta je ono što je novina prilikom ovog upisa? Novina prilikom ovog upisa je na smeru tehničar mehatronike, koji realizujemo po dualnom modelu obrazovanja. 15 učenika, 15 najboljih učenika na tom smeru, imaće mogućnost da deo praktične nastave u 3. i 4. godini obavi u Tigru, na najsavremenijim mašinama gde može da vežba automatizaciju, gde može da vidi to što ni jedna škola ne može da obezbedi. To su veoma, veoma skupe mašine koje ne mogu da uđu u obrazovanje. Mi se jako trudimo da školu opremimo, ali nam je ta saradnja neophodna. Mi imamo saradnju sa Tigrom, mi smo strateški partner Tigra kad je u pitanju obrazovanje, zajedno sa elektronskim fakultetom. I planiramo da te interne obuke koje Tigar vrši za svoje radnike, za svoje zapošljene, prebacimo kod nas u školi. Tako da Tigar dobije polivalentnog radnika ili inženjera, neko ko se bavi recimo strujom, elektroinženjer, može da prođe kurs iz elektropneumatike, iz hidraulike, iz mašinstva. Tako da od toga Tigar ima velike koristi. Naravno i škola, ako pretpostavimo, ako kažemo da je Tigar jedan kadrovski centar, onda će i... To je win-win kombinacija koja odgovara i nama, i Tigru, i gradu, i lokalnoj zajednici. Na kraju krajeva ovakva je situacija da je privrednicima potrebna radna snaga, ali kad pogledaju na birovu, ta radna snaga ne zadovoljava njihove potrebe. Znači, mi se trudimo da preko smerova, da smerovi budu takvi, da budu kompatibilni sa privredom, i to sa visokotehnološkom privredom, a sve što ne možemo da pokrijemo preko obrazovanja odraslih. Znači, da pokrijemo sve segmente i sve potrebe pirotske privrede, da budemo jedan ozbiljan partner pirotskoj privredi, i da oni mogu da računaju na nas, a i mi na njih. Što se pokazuje, naravno, rezultati pokazuju godinama unazad. Moramo da se osvrnemo i na aktuelnu situaciju. Vi ste omogućili đacima i online upis. Pa omogućilo je Ministarstvo prosvete, a mi smo to prosledili, te informacije smo prosledili roditeljima i učenicima, i preporučili da izaberu taj način upisa jer je sigurniji. Da. Prvo, komotnije da se izbegne sva ta birokratija koju niko ne voli, a drugo, u ovoj situaciji je preporučljivo da se to odradi od kuće. Na portalu e-uprava
postoji deo usluge, pa onda obrazovanje, pa je upis. Kada tu roditelji uđu, treba da naprave svoj nalog i da onu prijavu popune online. Na kraju, kada popune tu prijavu, dobit će izveštaj da je prijava gotova. S druge strane, iz našeg ugla mi imamo dva profesora koji su online, koji prate upis i oni vide ko se od učenika prijavio. Učenici se prijavljuju po spisku koji smo dobili iz ministarstva. E sad, ako tu posle kasnije učenici nisu zadovoljni gde su upisali, onda pišu žalbe, pa možda postoji neka mogućnost da se prebaci iz smera u smer ako sve to uklopimo. Mada mi nemamo pravo da upišemo učenike preko onog broja koje nam je dozvolilo ministarstvo. Mi se krećemo u tim okvirima.